Mnogo vremena, gospodine Krstiću, je prošlo od kada se počelo govoriti o legalizaciji bespravno sagrađenih objekata. Donet je zakon svojevremeno, pa je onda usledila izmene i tako dalje. Ali da se na to ne vraćamo, ovih dana najnovija verzija, zakon o ozakonjenju nelegalno sagrađenih objekata. Generalno posmatrano, šta je ono što je najvažnije u ovom trenutku da građani treba da znaju, naravno oni koji se interesuju, koji imaju takve objekte? Da, tačno je to. Donet je zakon o ozakonjenju objekata, nov naziv, takozvani ranije što je bila ta legalizacija objekata, objavljen 26. stupio na snagu 27. 11. ove godine. I da bi ovako građanima bili pristupačni sa informacijama, ja bih to podelio u nekoliko celina. Bitno je koji to sve objekti mogu, znači, da se legalizuju, to jest oni koji, prvobitnije, većina, 90% može, koji to ne mogu da se legalizuju. Drugo je pitanje kako se pokreće postupak, koji su to zahtevi. Treće bi bilo neka celina, koji su sad to osnovni urbanistički, koji parametri kod ozakonjenja objekta. Onda šta sve još stranka podnosi? Podnosi, znači, taj jedan zahtev koji je ranije bilo potrebno kod legalizacije objekata, znači izveštaj zatečenog stanja i odgovarajuću taksu. Da krenemo redom. I nekim elementima da to bliže malo pojasnimo i razradimo šta sve sadrži. Da krenemo redom. Dakle, koji se objekti mogu legalizovati? Dakle, kao što rekao ste, preko 90% objekata koji će moći da uđe u proceduru. Zakon obuhvata, znači, sve građevinske objekte koji su građeni bez građevinske dozvole i koji su završeni. Zahvata čak i kod onih zgrada kod kojih su izvedeni grubi građevinski radovi, i oni se mogu legalizovati. Unosi se na sve pomoćne, ekonomske objekte po članu 145 zakona o planiranju izgradnje i tako dalje. Znači, uglavnom, zahvata sve vrste objekata i po delatnosti i po strukturi. Međutim, sad je bitno to da se kaže koji to ne mogu da se legalizuju. Prvo, znači, objekti koji su izgrađeni od materijala koji nije adekvatan i gde je praktično ugrožena stabilnost objekta od takvog materijala, neadekvatnog materijala. Zatim, objekti koji se nalaze na klizištima, na močvarnom tlu i tako dalje. Objekti koji se nalaze u prvom i drugom stepenu zaštite prirode, objekti koji su u blizini izvorišta za vodosnabdevanje u takozvanoj sanitarnoj zoni i slično, znači objekti u takvim jednim zaštitnim zonama. Zatim, ne mogu da se legalizuju objekti koji su duž trase radio koridora i ne mogu da se legalizuju objekti koji se nalaze na površinama javne namene. Znači, to su uglavnom vrsta objekta koji ne mogu da se legalizuju, a sad je još bitnija još jedna rečenica, izuzetno mogu. Znači, ako u smislu, kad se radi o objektima koji se nalaze na klizištu, stranka pruži adekvatni dokaz da jako, ako je takav objekat na takvom terenu, pruži nesumnjiv dokaz da će on ipak biti stabilan, neće ugroziti okolinu, susedne objekte i tako dalje. A što se tiče ovih postavljenih objekata na javne površine ili u zoni neke zaštite, onda saglasnost upravljača tog dobra. Znači, izuzetno, eto, po tim uslovima može da se legalizuje. Dakle, ovde je potpuno jasno. Sad idemo na drugo pitanje koje se odnosi šta je potrebno ljudima da prilože dokumentacije da bi svoj objekat mogli da legalizuju, s obzirom da je, eto, bilo tu dosta izmena oko prijava za legalizaciju i tako dalje. Sada, recimo, i oni koji nisu možda podneli prijavu, kakva je sada tu razlika u svemu tome? Da, vidite, sad su, zaista, uslovi su mnogo manje potrebno svih one papirologije koja je ranije bila potrebna. I ovo vaše pitanje, ja bih sad tu krenuo prvo sa ovim po kom postupku i kako se može pokrenuti sad dalje postupka po ovom zakonu. Pre svega, znači, svi oni koji su podneli zahtev do 29.1.2014. godine po ranijem zakonu o legalizaciji, apsolutno njihov zahtev važi i može se krenuti u taj postupak ozakonjenja. Zatim, oni građani koji su podneli zahtev katastru po zakonu o premeru i upisu prava svojine, takozvanom, ne kažem, Beljinom zakonu, iako je sad njihov postupak
završen, izvršen pravo upisa, oni opet ovom organu mogu da podnose zahtev za ozakonjenje u roku od 6 meseci od dana kada je objavljen ovaj zakon, a ukoliko je u toku postupak ozakonjenja, ne ozakonjenja nego upisa pravo svine kod katastra, onda nadležni organ katastra je dužan da odmah nama prebaci spise predmeta i tu može iz tog aspekta da se pokrene postupak ozakonjenja. I jedan ili treći ili četvrti način je praktično već, da ne kažemo, ozakonjenje po službenoj dužnosti. Kako sad kreće taj postupak? Tu je zakonodavac praktično uve sad jednu novinu, da praktično opština može da, to jest ne može, nego mora da uradi popis objekata i to takav jedan popis koji se vrši po zonama, predlažu normalno stručne službe, usvaja načelnik opštinske uprave i ministar je dužan da jedan takav obrazac, popis u roku od 15 dana dana objavljenja ovog zakona izda i krene se znači sa popisom svih nelegalno izgrađenih objekata po zonama, kažem, u gradu. Kada se završi taj popis, predaje se materijal, tu je uključena normalna građevinska inspekcija i ona donosi po tim popisnim listama rešenje o rušenju objekta, međutim, rešenje se ne izvršava, već je to osnov da kod našeg ovog resornog odelenja je praktično pokrenut postupak ozakonjenja po službenoj dužnosti. Znači, to se rešenje ne izvršava, sve dok se ne reši pitanje ozakonjenja i dok to rešenje ne bude pravosnažno. Rekli ste da je papirologija sada jednostavnija. U čemu se to ogleda? Jeste, papirologija je jednostavnija. Ovde sad, znači, su za to ozakonjenje, kažem, potreban je zahtev o kojem smo već govorili, ko sve može da podnese. Drugo, potreban je izveštaj o zatečenom stanju i treće je taksa koja treba da se plati adekvatna. Da vas podsjetim, ranije je bila ta, jedno vreme je bio naziv naknada za uređivanje građevinskog zemljišta, pa smo, znači, imali doprinos, međutim, evo sad je to u vidu komunalne taksa, a opet ti iznosi su znatno manji i opet služu u svrhu unapređenja komunalne infrastrukture. Da li možemo da čujemo, recimo, o tim taksama, kolika je visina svega toga po detaljima? Da, rekao bih, u svakom slučaju, po svim ovim segmentima bih ja sad tu rekao šta je sve to, šta sve sadrži izveštaj o zatečenom stanju, kažem, praktično, on ima i elaborat geodetskih radova, gde izvode to, znači, praktično registrovane projektne organizacije sa odgovarajućom licencom i sad je to već na tržištu, to investitor isto plaća njima. Ta izveštaj, osim toga što sadrži, kažem, taj elaborat geodetskih radova, sadrži i snimak izvedenog stanja i izjave kako odgovornog projektanta da je objekat podoban u pogledu nosivosti, ali izjave same vlasnika, s obzirom da radi bez građevinske dozvole, da je on spreman da snosi one posledice ukoliko dođe do nekakvih negativnih uticaja. Sam snimak izvedenog stanja ima taj, sadrži, kažem, opšti deo, tekstualni deo, numerički, grafički, tako da i taj grafički deo, ta projektna dokumentacija je mnogo manja u odnosu na ranije zakonske propise i uglavnom se sastoji samo iz datih potrebnih osnova po etažama, osnova krova i daju se 4 fotografije u crno-beloj tehnici izgled samih fasada. Inače, taj numerički deo sadrži nuto, bruto i korisnu površinu objekta, tekstilni deo, opis i zatečeno stanje i opšti deo, naziv, broj licence preuzetnika koji radi taj izveštaj i tako dalje. Znači, to je taj izveštaj o zatečenom stanju, to su elementi koji su, znači, potrebni. I sad idemo na ovaj drugi deo, praktično oko ovih taksi. Kažem, tu je, znači, potrebno, kad organ utvrdi da na nesumnjiv način može da se legalizuje objekat, onda zahteva od podnosioca zahteva da uplati odgovarajući iznos te takse. Odmah da kažem da 70% od te uplate ide u budžet opštine Pirot na teritoriji gde se objekat nalazi, a 30% ide prema u budžetu Republike Srbije. Prvo bih tu istakao pitanje ko ne plaća tu taksu.
tu taksu ne plaćaju svi oni podnosioci zahteva koji su objekat gradili, znači, za stanovanje, za sopstveno i za stanovanje užeg porodičnog domaćinstva. Koliko je visina te takse? Domaćinstva. To ne plaćaju, sad govorim samo onim kojim ne plaćaju. Aha. A kasnije ćemo da vidimo koji su to iznosi koji plaćaju. Znači, ne plaćaju onaj podnositelj zahteva, kažem, koji koristi to za svoje potrebe, znači za stanovanje, kako njega, tako i članove užeg porodičnog domaćinstva. Ne plaća osoba sa invaliditetom, ne plaća korisnik socijalne pomoći i još jedna ne plaćaju, samohrano roditelji. Znači, to su ti građani koji ne plaćaju tu taksu. E, sad već postoji prema veličini, to je površini objekta, nameni objekta, neka klasifikacija i iznos tih taksi, pa bi vam ja... Koje se plaćaju. Koje se plaćaju sad, da. Ono najniže groš, to je bar u Pirotu i onih objekata koji su izgrađeni, to su objekti do 100 metara kvadratnih i tu spadaju i porodični stambeni objekti, i stanovi, i proizvodni, skladišni, pomoćni, ekonomski objekti i, kažem, do tih 100 metara kvadratnih plati se ta taksa od 5000 dinara. Znači, to je taj najniži iznos. Dalje, za te porodične stambene objekte sad imamo jednu skalu. Ako se radi od 100 do 200 metara kvadratnih, plaća se 15.000 dinara. Od 200 do 300 metara kvadratnih, 20.000 dinara. I preko 300 metara kvadratnih, 50.000 dinara. A za takvu istu vrstu stambenih objekta i stambenih poslovnih koji su namenjeni tržištu ili komercijalne svrhe, a gde je sad i bruto ta korisna površina veća, gde iznosi 500 metara kvadratnih, plaća 250.000 dinara, od 500 do 1.000 metara kvadratnih 500.000 dinara, od 1.000 do 1.500 metara kvadratnih 1 milion i preko 1.500 metara kvadratnih 3 miliona dinara. Evo, to su iznosi tih taksa, ali ponovo kažem, ako govorimo o gro, to je ipak taj najviši, 5.000, da. Vidi ste prema toj koristi. I vremenski, recimo, do kada je sve to ograničeno i kako se planira da to bude završeno? Da li ima takvih odredbi? Pa evo, samo napomenuo pre toga još jednu celinu, znači stranka je dužna da podnese dokaz o pravu svojine ili na objektu ili na zemljištu na kome je to gradio, ali odmah da kažem, to apsolutno, to je mnogo, zakon sad pruža mnoge mogućnosti da se to legalizuje. I ovako ću malo taksativno da kažem šta zakon sad tu sve omogućava i dozvoljava da kao dokaz šta tretira za pravo svojine na samom zemljištu ili na objektu koji se legalizuje. Znači, ona može da podnese stranka i pravosnažni sudsku presudu, ugovor o kupovini objekta koji je adekvatno overen, ugovor o suinvestiranju i izgradnji objekta overen, pravosnažno rešenje o nasleđivanju, pravosnažno rešenje o statusnoj promjeni privrednog društva, ako na nesumnjiv način, znači to kazuje da je on za to gradio. Kod nasleđivanja, to bih posebno prokomentarisao, vi znate da je ranije bilo odluka saveta ili kućnog saveta, pa imate ugovor gde stanari sklapaju sa investitorom, da, međutim sad, ako nema formirano to kućnog saveta, dovoljna je i saglasnost samih stanara, što ipak na neki način olakšava. I postoje još dva, da ne kažem, elementa koje bi isto posebno prokomentarisao, da ukoliko je građanin pravio na zemljištu nelegalni objekat koji nije u njegovoj svojini, on može, i ukoliko se radi o suvlasništu, može na osnovu same izjave drugog suvlasnika da bude to dovoljan dokaz u smislu podnošenja prava izgradnje objekta na zemljištu. Ili pak, čak i još jedna olakšavajuća okolnost, ukoliko je izgrađen i ukoliko na nesumnjiv način se dokaže da je taj suvlasnik znao za tu izgradnju, a nije osporavao izgradnju objekta u toku same izgradnje, onda čak nije potrebna ni pismena saglasnost, jer se na neki način smatra da je
prećutno on dozvolio da se vrši ovako izgradnja. Tako da kažem, u tom smislu mnogo je tih manje, bit će sad tih olakšica. Da, tretiranja da bi se to jest ozakonio sad po novom zakonu. I kada se može očekivati da sav taj proces bude završen? Kako je vaša... Kažem, i sami znate da u odnosu na ranije veliki broj kod svih opština ima tih zahteva, da je nešto negde su stranke radili, stigli do nekog momenta, sve ono što može da se upodobi sa novim zakonom će se iskoristiti. Znači, rok za sam završetak u tom smislu samog organa nema, ali ima znači rok kada se radi po službenoj dužnosti, kada se radi o popisu objekata koje treba da izvrši lokalna samouprava, rok je 12 meseci, a normalno po ovim svim zakonima će biti obaveštavane stranke, preduzimane sve mere da se objekti ozakone. Znači, kažem, to je jedan nov moment u odnosu na ranije rešenje, gde se baš sad na neki način i preko građevinskih inspektora donošenjem rešenja o rušenju i popisom objekta, mogućnost se otvara da i mimo ovog roka koji nisu podneli zahtev do 29.1.2014. godine uđu u postupak ozakonjenja objekta.